i jedna lepa organizacija sa dečicom, njihovo stvaralaštvo na delu, ovo je njihova izložba, ove radionice će trajati 20-ak dana. Saradnja sa decom. Pa eto ukratko šta će moći posetioci da vide, šta je sve ovde izloženo i predstavljeno i kakva je ovo bila saradnja sa decom? Pa jeste, školica postoji od novembra 2014. Eto, prošli smo jedan veliki program, to jest dva programa. Jedan je uključivao istoriju umetnosti, gde su deca kroz neku svoju prizmu, da kažem, prošla kroz čitavu istoriju umetnosti od praistorije do apstraktne umetnosti. Bavili su se vajanjem, upoznali različite tehnike, to je drugi deo programa. I eto, sa ovom izložbom završavamo, da kažem, ovogodišnju školicu. Koji uzrast dece je obuhvaćen ovim programom? Značajna ova izložba, jer do sada niko nije, da kažem, radio obrađivo istoriju umetnosti sa toliko malom decom. Uzrast je od 4 do 11 godina. Kako su se pokazali kada je vajanje u pitanju, obzirom da je to jedna, da kažemo, ozbiljnija tehnika u odnosu na crtanje i slikanje? Vajanje im je baš zanimljivo. U vajanju nemaju problema. Inače, mala deca su spontana, tako da čim im nešto ne bude zanimljivo, odmah traže neku drugu zanimaciju. Zato je bilo teško osmišljavati stalno nešto interesantno za njih. Tako da imali smo uspona, padova, ali pregurali smo. Kojom su se tehnikom proslavili, ako možemo tako da kažemo? Pa upoznavanje sa različitim tehnikama, to im je bilo najzanimljivije. Dok je program istorije umetnosti bio dosta komplikovan za njih, ali da kažem, prošli smo tu veliku oblast i ponešto su i naučili. To su njihovi rezultati? Jeste.